Šprent Boris. Izvolite i čestitam. Četović Arsenije. Čurčić Anastasija. Polizila srećno. Todić Činela. Stimirović Luka. Paunović Lazar. Lazar Paunović. Ne. Petković Pavle. Čestitam srećno. Nikolić Aleksandar. Bravo. Bravo. Marković Aleksandra. Tu Marković, nije. Milovanović Novak. Milovanović Jovan. Marinković Anastazija. Ivanović Aleksandar. Čestitam. Stavković Ilija. Čestitam. Čukić Luka. Čestitam. Dolić Angela. Dolić. Slišić Jovan. Čestitam. Gočić Milanče. Čestitam. Barać Milica. Čestitam. Milica nam je iz Roverete došla naš prvak da primi knjižicu. Veliki aplauz za naše Hrvake. Veliki, bravo. Povučite se malo dole, djece, malo dole, malo dole. Malo. Jer mogu i predškolci da mi dođu, jer ima ovdje predškolaca. Predškolci, molim vas, gore predškolci, da mi dođu predškolci moji. Krenice, ovoliko je skupljeno 1062,80, kažite na da. Sad ću reći, sad ćete malo. Sačekajte malo. Deco još malo, mir, molim vas, 2 minuta. 2 minuta. Redu da pozdravimo i naše predškolce. Za naše predškolce, deco, i roditelji, jedna slovarica, da deca počnu već polako da uče da se igraju slovima. Predškolci, gde su mi predškolci? Ostani tu. Predškolci, ima još predškolaca. Predškolci, izvolite slovaricu. Jer imaš neko da mi predškolac? Predškolci. Deca, evo nam ga još jedan predškolac. Izvolim sunce moje. Izvolite. Nema više, Ima još predškolaca? Ali nema više slova prijavljena. Ali nema veze. Bravo, predškolci. Deca, izvoli srećom. Malo mira, molim vas. Molim vas. Deca, malo mira. Hoću da se zahvalim pre svega koleginici Magdaleni na pomoći i roditeljima koji su bili angažovani oko ove priredbe, jer bez njih ne bih uspela. Da se zahvalim vama, deco, što ste bili sjajni ove godine. I za kraj ste mi obećali jednu pesmu. Prvo podignite svi diplome gore da se vide. Svi. Da se vidimo. Sad ćemo da vidimo, čekaj. Sad ćemo da vidimo. Bravo. I obećali ste mi jednu pesmu da ćemo svi zajedno
vidite, ima malo cveća, ali ima malo i boce. Tako, učiteljice, sa srećom. Hvala. Mora, učiteljica. Živa bila. Hvala. I još jedno obaveštenje. Nemoj da se Jelek i Sloga brinu. Sljedeće godine bit ćemo sigurno i prvi u Beču. Ako ne igrom, onda pucom. Živi bili. Deco, ako nećete na raspust, možemo odmah da nastavimo sa lekcijama. Živjeli, deco! Nema više živjeli. Možete. Sad ću da pogledam se, sad ću da pogledam. Pauza da se odmah. Pauza. Jedan aplauz za sve učenike koji zaslužili ovo. Još jedna informacija za Janu Milivojević je sakupljeno 1062,80 €. Bravo! Srećan oporavak i drž. A novac će ovo biti Tipanovi Milivojević.